Krenite, alfa, beta, kreni. Obratite pažnju sa desne strane, beta, moj potencijalan snajper. Komanda, ajmo. Naša meta se nalazi u ovoj prvoj velikoj zgradi koju vidite. Zastani. Ajde, ajde, spri. Premijeno. Beta, sa desne strane zida se nalazi izgleda celo odeljenje protivničko. Iza. Aha, šarke, možemo da bombe idu tada. Bombe preskače zid. To nam je klijent. Zeleni, ajmo svako po bombu. Preko zida i upadamo. Evo upada crveni pa zeleni. Beta, nastavite da pokrivate. Ne možemo metak ništa. Prim. Aleksandar, to je to, neutralizam. Neka je eksploziju. Granata. Češ neko osim Aleksandra? Zalečite svi ljudi, izađite. Treba doktor. Ko da radiš, ne ustaj. Primljeno. Treba doktor. Pokrivam dugi. Struga, da ću ti još jednu. Komanda, preskači zid. Okej. Znači, moja cep ti iznad glave, nemoj se ustaj. Okej. Brate, mi nemamo ulaz uopšte s ove strane. Možda preskočimo zid, šta? Može jedan. Pa, a bit će zajebano. Pazi, ako preskočimo, imamo vam ulaz. Bombe, da, preskoči. Ajde, preskoči. Nisi ti trebao prvi grubo. Nema veze. Komanda, nastavi. Čisto, ajmo da. Prvi sprat, čist. Ajmo prvi. Premljeno. Ostani, beta, preskačite zidove i upadajte do vile. Ulazi, beta. I obezbedite prostor. Pazite, naši su već ušli, prvi sprat je kaže čist. Komanda, obezbedi. Znači idemo napred. Cela vila čista, nema naše klijente. Cela vila je čista, ljudi, nismo našli kontakt. Okej, proveri ako možeš tam, samo polako. Vraći se dole. Pretražite sve objekte. Aleksandar, crveni, znači, crveni vile, nek se skupe svi, cel alfa. Komanda sam. Zeleni imaju... Isto tebe sam. ...samo dignem čoveka. Neći sam. Ispred vile smo mi na ju. Nema je u vili. Ajmo napolje, crveni. Ali moguće da ih ima negde drugi, da je kontakt negde drugi. Prezite, znači idemo ovako. Tražimo ostalo ljudi. Nastavite dalje od... Nema ga. Komanda za bazu. Ajmo u kašinu tamo za našima. Sada idemo do minareta. Amo. Okej. Gledaj, nek se popu...
Nek se popnu dvojice gore, da. Ostali idemo vamo ka istu. Okay, u kašljenje gore. I Kale, u kašljenje gore. Tako, evo crveni klin na mene. Idemo da guramo naše. Nastavit ćemo upad u selo. Okay. Ravno upadete, znači alfa levo, okay, beta desno. Okay. Komanda u sredinu. Kontakt. Dare, pazi, prijateljske zaustavi, snage su... Zaustavi, samo da stigne. Beta, beta, kontakt ide. Daći. Desno. Kako su bili pominare po vama? Blizvan. Bravo, bravo. Alfa, dođite kod ovih palmi, znači što su pored minareta. Okupimo se kod minareta. Beta, pardon. Nošao sam kod... Strugare. E? Hoćeš ja da uzmem desnu stranu, ti uzmi levu. Ajde, ajde. Se ne mešamo. Ajde, ajde. Alfa 3 za Alfa 1. Prati. Na vezi. Čekaj, šumo, Dina, zećeš li tamo? Da li to naš klijent? To pa naš... Doktor, ti će ukašeno. Prvi stingraj. Obezbedio, obezbedio ovdje. Evo ga ovaj, e, ovaj, ovaj, naš. Jeste ga našli? To je klijent. Obezbedio. Otvori vatru, Aleksandar, ubij ga. Daj ću ga ovdje iza. Beta je naša klijent. Hold space, da ga oslobodimo. Gde se nalazi Beta? Znači, dođi vamo kod minareta. Obezbedi Nikola, ja ću da ga leči. Istočno od minareta. Nikola, obezbedi, ja idem do minareta. Evo ti ga vamo, vamo ti je tamo. Teško je povređen, Vukaš. Treba morfijuma, bandažera i lečega. Ništa. Jel imaš municiju? Pedali. Evo ti pištolj. Imam dovoljno svega. Opa. Vukašine, jesi tu? Jeste, ranjen je. Dobro. Samo vi pazite da nam neko ne izleti. Moramo da očistimo. Guramo napred. Da, strugare? Da. Već tu, ništa, ti uzmi ovamo, ja... A nije, ono je naš. Ti uzmi ove palme, znači ovako pravac jug, ja ću ovamo paralelno sa tobom da idem. Okej. Znači kaže ljudima da ne, vidiš da je ovaj zid. Može. To neka bude granica da se ne sjećamo. Može, potrebno. Okej. Beta, mi idemo na jug, da pokušamo se odvijeti južno od minareta, nemojte prelaziti na ovaj zid levo. Kašine, okej. Dosta si leža. Primljeno, ti ideš sa Betom, vero? Stapavite lepo linijicu. Već ti dva morfijuma, ne mrdej. Ne mrdej. Hvala Peki. Gde mislite da je pogodna desna zona? Ide drugi. To je to. I pazi. Ti si car... Nastavi ovaj put... Boj se. Ajde, crveni. Primljeno. Alfa, gde se nalazite? Možda se krećeš. Ide bomba. Mogu. Yes. Ovo je bila druga. Ovo znači na mapi, molim te. A čekamo da nas pokupi heliš najvjerovatnije. Opa, prijemamo vatru od negde. Ajme. Okej, i dođi vamo. Beta, idemo svi malo severnije. Okej, dva zelena, nek preskočimo. Alfa, ima liko živ. Okej. Ajmo. Kašini brez. Ovo je pokoj. Čisto. Vrati se. Opa, opa. Čekajte meni. Uvijte sve strane. Dizid. Budi tu. Koje strane? Sever. Sever? Ha, to je ovam. Dobro, jeste živi svi. To je preko zid. Alfa, da li se čujemo? Bete, ali ima ko? Šarke, da li si živ? Da, na vrhu minareta sam. Oprezno. Uđi unutra, da mi nešto ne... Uđi ovdje, stani.
Ajmo beta, super stigno na sever. Napravit ćemo ga. U stvari ne, ostavite, ostavite, ostavite na tim pozicijama. Mi sad prelazimo isto. Komanda, ajmo, reci ti Diku da krene. Dič, ajde. Aleksandar, jesi krenuo sa komandom? Nećem. Spusti se dole i krenuo sam ja to peki. U zapadu i preskoči zid. Tu sam. Al to nema nikakvog. Znam, nema mi nikakvog efekta na to. Ne dotiče nas. Tri na položaju. Ognjen. Komanda za bazu. Diko, Diko, idi do kraja ovog venca rova. Vuči se tamo do kraja rova. Komanda za bazu. Milenko. Gospodine Diče. Da. Za mnom. Da li me čujete? Razumem. Čujem. Mnogo mi opasno izgledate sa tim pištoljem. Ovamo, ovamo. A mogu ja ga spored. Malo se raštrkajte samo. Nek dođe Dik. Eto tako. Nek Dik dođe za mnom. Evo ga ovde. Diče, čekaj. Premi se, dođe vam, idemo Diče. Stingray, zona sletanja ti je čista, slobodno sleta. Idemo komada, idemo, da ne gubimo vreme. Koristit ćemo stene kao zapravo. Ajmo. Druga dvojka, kreni. Trebno nam tamo se. Doktor, da li si ušao? Stigre, kada si? Stigre, kada si?